početak poraza od Belorusije, kako si vidio meč? Čao. Pa ništa, rekao bih da su oni igrali jako sigurno od samog početka do svih 60 minuta. Mi smo imali mali pad u drugom poluvremenu, što je rezultiralo na kraju lošom igrom, ali bože moje, moramo dignemo glavu, idemo, sljedeća utakmica je tu, ne smemo previše da razmišljamo. Mislim da je naš uspeh jedini taj da imamo još dve utakmice u grupnoj fazi i moramo da se dignemo, da se okupimo i da igramo bolje nego što smo igrali ovu utakmicu. O samo otvaranje prvenstva protiv Belorusije, oni su već dugi niz godina zajedno, ekipa je na okupu, mislim da smo mogli bolje naravno, ali nije to bilo toliko loše, bilo je mnogo dobrih momenata u utakmici, ali šta je tu je, idemo dalje, imamo dve utakmice jako bitne, Crna Gora, Hrvatska, isto dve jako kvalitetne ekipe, dve jako kvalitetne reprezentacije, moramo da se dignemo, da nastavimo bolje da igramo, pa ćemo vidjeti naravno. Hvala.